Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Ćao, ćao, wow, kako mi je palo u ruke. I sada otvaram i pitam se šta ima unutra. Jao. Volim igračke, pa to ti je. O, šta je ovo? Wow. Neki motor izgleda. Neki motor iz svemira ili tako nešto. Nešto fenomenalno. Kako li se onda ovo sastavlja, čoveče? Aha. Jao. Da. Točak. Pa ovo gore je deo od škorpiona ili tako nešto. Kako je dobro. Ja, pogledajte ovo. Kao životinja i motor u isto vreme. Škorpija motor. Fenomenalan je. Danas ste dobili škorpionski motor. Šta li ćete sutra dobiti?